Ej, Snevko, hoćeš na štrumbal sa nama? Ne, hvala. Jeli bre, Snevko se više ne igra sa nama. Ej, Snevko, da probaš moju novu štrumpericu. Ne, ne, hvala. Meni je do nekih putovanja, do ludih pustolovina. Ovdje se ništa ne događa. Treba da vidim sa velikom šrumpom oko toga. Kako? Kako? Šta ćeš ti? Na put oko sveta velike šrumpe. Ma pusti. Znaš koliko je to opasno? Znaš? Pa znam, ali moram da širim horizonte. Sanjam o tome i to je jače od mene. Sutra krećem, sutra. Možda će ga drugi ubediti da ostane. Moram da vidim sa njima. Valjda će uspjeti. Ovo je za tebe, Snevko. A sutra dobiješ opet, pa prek sutra opet, pa onda opet. Pa... Hvala ti, Grickovi. Nisam gladan. Dolazi na red moje ekstra iznenađenje. Evo, Kepalo, poklon za tebe. Za mene? A šta je to? Šta kažeš, Snevko, sad valjda ostaješ? Ne! Zbogom, Snevko, i vrati se brzo! I pamet u štrumf, znaš kakve opasnosti vrebaju. Snevko, uzme u čarobnu pištaljku. Ako te zadesi neka opasnost, samo duni u nju i odmah će se sporiti ovdje u selu. Hvala, veliki štrumpe! I nek ti je sa srećom. Zbogom, Snevko! Što mrzim to, zbogom? Zbogom, zbogom! Ja odlazim, ti ostaješ, štrufirike da prodaješ. Ne znam da li ćeš da se kaješ. Bre, od ovog putovanja baš mi se prispavalo. Šta je to? Ko je tamo? Ma ne, nema čega da se plašim. Možda bi bolje bilo da dunem u pipi štaljku. Ne, idemo dalje, da obiđemo sve. Samo da se izvučem iz ove kiše. O, ovdje je bar suvo. E pa ovaj štrumf oko sveta i nije tako zabavan. Ale volim ovo nevreme. A ti, Azrele? Čekaj, Azrele, šta je ovo? Hrane nema, a stomak traži. Čekaj, možda će i biti. Nema razloga da se sekira zbog jedne stare. Mislim, nemate protiv da mi to podelimo. Izgleda da imate. Eto ti, ovdje moja hrana. Kad kreneš u avanturu, dobiješ i po njoj i po turu. Bre, ovo je štrufuzno. Tiho teče, štrumpi sipi, a još tiše. Bre, više bi voleo i bajetog štrumpa nego ovdje da čekam. A ti, Azrele? Tiho teče, štrumpi sipi. La, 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 la. Kukač mu njegov! Pa to će biti neki štrumpf. Ovo se zove nešto. Gargamel! Glavom i bradom. Nije neko veliko parče, ali bit će i to dosta. Pusti me, bre, grozo jedna! U pomoć, u pomoć! Samo me dirni, veliki šlup ima da ti zavrne uši.
Čuješ to, Azlele? Ovaj štrumf oko sveta nije ispao kako treba. Ili štrumpiću. Ili ova glupava pištaljka tvoja? Jeste. Nije. Mislim, nemoj da slučajno duneš. Nemoj da dunem. Opa, ja sam duno. Štrumpovsko selo. Gargamel. Ne znam kako sam se ovdje stvorio. Ali nije ni važno. Kako je to gužva? U pomoć, u pomoć! Gargamel, Gargamel! Jeste on. Ali kako? Moram nešto da smislim, odmah. Sad ću da vas naberem kao kruške! Još malo smrdljevka. I ako ovo ne uspe, obrali smo štrum. A sad po Gargamela. Tu je. Gargamele. Molim, čiko. Jo, uzi velikog štrumfa. Mrzim Gargamela. Znaš da ti tu lepo stojiš kao ukras. Šta je to sa mnom? Eba, hvala ti, Gruberi. Pazi, pada! Pada, pada, bezi! Šta? Pa ti to baš na moju kuću, drtino Gargamelska! Juju, mogla bi da vrištim! O, draga štrumfeta, baš mi je žao. Oprosti, slatki moji, moji štrumfovi, znate koliko vas volim? Neću nikad više, nikad! Šta je bre sa ovim Gargamelom? Dao sam mu jedno sredstvo za omekšavanje. Samo još ne znam kako se stvorio ovdje. Veliki štrumfe, ovo sam našao pored kuće Snekova pištaljka. Pa sad mi je jasno za Gargamela. Gargamele, Gargamele, gdje je štrumf od koga si ovo uzeo? Tamo kod mene. O, tutu mu njegovu. Ostavio sam ga sa Azraelom. Sa Azraelom! Pa on je štrumfovao. Krećemo odmah. Možda još ima vremena. Čekajte mene, ja sam u igri. Ma samo da se izvučem iz ovoga pre nego... Azrael! Ovo će živog da me proguta. Brže, brže. Ja mrzim, brže. Znam, ti mi ne bi verovao, ali od mene nećeš da se omastiš, ne? Azrele, ne mrdaj! Nije te sremota! Loviš tog malog, slatkog štrumta! Ha? Cic, cic, sada, gle! Molim samo dobre mace! Pa Snevko je živ! Što mi je to bilo? Au, onaj nabitak više ne deluje, da mi brišćemo odavde. Ale kasno, štrumpići moji. Nema više bežanja. Prvo tebe, pa tebe. Svi su tu, sve ih imam. A, sada zrele, bit će gozbe. Filovani štrumpovi! Štrumpa u njegu, kako da se izvučemo? O, pa nešto ćeš već da smisliš. Što mrzim ormane? Ja znam, sve sam ovo ja zamešao. Polako, polako, Snevko, nisi samo ti kriv. Ih, da imam čarobnu pištaljku, to bi nas spasilo. Ja imam pištaljku. Sjajno, dajte ruke ovamo. Vri, vri. Još da ubacimo glavnu stvar. Šta je? Nema ih. Evo me, ubi. Ubi me. E, moj Snevko, nisi daleko stigao. Nego, misliš li opet na neki put? Više ne mislim. Bilo je mnogo štrumfozortno. Ne mislim, bar za sada.